Danas radimo nešto nevjerovatno. Danas radimo nešto posebno, youtuberi. Nešto što niko od nas nije očekivao. Okej, već ste vidjeli po naslovu klipa da ne serim mnogo. Uglavnom, veliki pozdrav svima, moje ime je Šone i dobrodošli u novi klip. Ovaj klip obavezno lajkujte, znači ide preko 2000 lajkova, preko 2000 lajkova, zašto? Zato što će ovaj klip imati preko 50.000 prigleda najmanje, zašto? Zato što šta? Vidite naslov klipa, znači, a i zanima vas moja reakcija, jel tako? Jest. I ležim ja, kontaž, i gledam, reku, uđim na YouTube, reku, aj taman sad zaspijem kad ono kurac. Kad ono kurac Serbian izbacio distrekt, znači za full burazere, znači bože. Reku, usaj ti šone iz kreveta, sjedaj, znači prije tog sačekaj malo sunce da izađe, zašto? Zašto? Zato što šta? Šone ima sranje osvjetljenje i reku da vam snimim sa pjeskama, logično jog bez pjeskama reakcija. Uglavnom, ba bez ebancije, Serbian Games BL full burazer i distrekt, znači želim da vidim, znači jedva čekam da kliknem ovu play, da oslušam ovu pjesmu, znači toliko sam happy. Happy, nemoj sad da ste pisali dole, mojte klepi i te fore, ba nije u red ljudi, bez ebancije. Uglavnom, ba, Serbian kralj, znači slušao sam joj full burazira, onaj distrekt, dobar je, međutim, ja sad imam feeling da je bolji od Serbiana, tako da, idemo, znači, puštam ovu za 3, 2, 1, sad. Okej. Počele. Sviđam se početak, bez ebancije. Ovo, drugi. Miga, nisam dobar. Nije ovo dobro, ljudi. Uj, brate moj. Šta ovo bi? Ovo, brate. Šta mora... O, vidi, čuj Serbije, ufatiš me, kaže, dole. Gledaj šta im je uradio u Photoshopu. Inače, ovo je sve zajebancija. Ali zastav, ovo mu se sviđa, bez zajebancije. Možda će mi neko reći Luci, Šone. Ali meni ovo u beton, brat. Ovo, sad Luke ufati u mašinu, znači gotovo. Druže. Druže, uništio. Ovo je meni najjačiji distrekt na Balkanu, 100%. 100%, mislim, na Balkanu, doca koji sam čuo je meni najjačiji, definitivno. Druže moj, šta je ovo, ba? Šta je ovo, bale? Servo pokidu. Mislim, nije se ni očekivalo ništa manje od Serbije, ali ovo je, braće moj. Znači, ubio čovjek, sve u njima. I joj, Niksa. Druže, Servo opasan, znači pa svi sad zezajte sa Servom, ljudi, nemojte zajebavati bez zajebancije. Znači, inače, Servo ako napravi distrek, gotovo. A dobro je uradio Photoshop, brale. Dobar i njihov distrek, realno, ali ovo je, brale. Nemam riječ kako treba, ne znam šta da kažem. Jel to kraj? Jest. Ja, brate moj. Šta im čovjek uradi? Svaka čast Serbijanu. Inače, još jednom kažem, znači... Nemojte mi dolu u komentarima, mislim, ne znam, nisam to rekao, možda i jesam, nemam pojma. Da mi pišete dolu u komentarima, što ne na čiju stranu, brate, ba, zajebancija opušteno, ba, isto što se MPG bro zajebavali, kontate. Znači, sve zajebancija ovo ono. Uglavnom, to je to. Znači, pjesma meni, vrh, možda, opet kažem, možda će neko reći da sam lud, brate moja, ali meni je ono u beton pjesmica, znači, full, razumiješ. Tako da... To je to, ukoliko ste uživali, lajkujte, subscribeujte, shareujte, zaprate me na Instagramu i veliki šta? Šta, pišite mi dole u komentarima, pokušajte da ostavim nekom srce na komentar. Ajd poj.